Mićo, molim te, tiše samo. Zašto se ne boriš za Marka, vi ste top par, baš te briga za Viki. Ti si rekla da se boriš. Tako je. I stojiš pri tome? I stojim iza toga. Svaka čast. Mislim, na hrabrosti i iskrenosti, na to mislim sad raditi što hoćete. Hvala, Marijana. Za maturu pitanje. Zašto konstantno govoriš...